Ona je bila nestvarno lepa. Rođena je u Pančevu, u patrijarhalnoj porodici. Imala je brata blizanca. Još kao dete maštala je o princu na belom konju. Dok je bila u srednjoj školi, zaljubila se u jednog momka i udala se. U tom braku rodila se njena prva ćerka. Međutim, suprugova ljubomora i maltretiranje naterali su je da se vrati kod oca. Brak je okončan razvodom, a ona se uspešno izborila za starateljstvo. Zaposlila se u jednom restoranu i upoznala je biznismena koji je bio očaran njenom lepotom. Njih dvoje su počeli da žive zajedno i nakon 2 godine dobili su ćerku. Ali 21. novembra 2017. godine, na dan njenog 30. rođendana, kad su gosti otišli, njen nevenčani suprug uzeo je nož i ubio je pred decom. Ona se zvala Biljana. Biljana Mijatović. Pančevo, 21. novembar 2017. U Savskoj ulici broj 10 dogodila se jeziva tragedija. Molim vas, uhapsite me, ubio sam svoju ženu. Ko je bio ovaj čovek i ko je njegova žena? Njeno ime je Biljana Mijatović. Biljana Mijatović je bila mlada, lepa, zgodna, ambiciozna. Biljana je rođena u Pančevu 21. novembra 1987. godine. Živela je sa ocem i bratom blizancem, koga je mnogo volela. Kako je bila osoba? Pa Biljana, mlada žena, veoma požrtvovana i veliki borac. Sa 18 godina Biljana je rodila svoju prvu ćerku i udala se za mladića sa kojim nije bila srećna u braku. Biljana je ostala u drugom stanju vrlo mlada, bila još u srednjoj školi i prešla da živi kod svoga muža. Međutim, taj muž je prema njoj bio nekorektan i počela da je tuča. Biljanin otac je to saznao i došao je i uzeo je ćerku. Nakon razvoda usledila je borba za starateljstvo nad detetom. Bilju pamtim kao jednog velikog borca koji je se izborila da to njeno dete od 12 godina sada bude sa njom, inače je bilo kod njenoga supruga, jer ona nije imala uslove za to i sve ostalo. Jaka žena bila Bilja? Jeste. Ona je krenula praktično iz jedne minus faze. Kad smo mi krenuli da tražimo dete, onda smo morali borac, da... Borac, ne yes, znači, baš veliki borac. To, baš veliki borac. Vidi se to iz slike. I maksimalno korektna je bila u svemu. Mislim, baš onako, jedno korektno žensko, što se kaže, stvorenje. Nemam primjedbi ni kao klijente, ni kao prijatelje, ni kao čoveka. Biljana je uspela da dobije starateljstvo, ali je morala da pronađe stan i stalan posao.
Nažalost, Pančevo kao veliki industrijski centar u Vojvodini, u južnom delu Banata, doživljava kolaps, kao i mnogi drugi gradovi koji su bili vezani za industriju. I masa firmi koje su funkcionisale i koje su ovaj grad održavale u život, polako su na ivici gašenja ili su ugašene. Tako da veliki broj mladih ljudi sedi po kafićima, pijanči, džabolebari. Grad koji je znači pun kafića privlači puno mladih ljudi i mlade devojke da rade, znači, za neke smešne, za neke male dnevnice i jednostavno pokušaju tako da reše svoju životnu egzistenciju. Da bi Biljana mogla da ima starateljstvo nad svojom ćerkom, ona je počela da radi u kafiću. Na taj način stekla je izvesnu samostalnost. Zaposlila se u restoranu Zanzibar, koji je u Pančevu poznat kao jedan od najstarijih restorana domaće kuhinje, a kasnije je prešla u kafić Bombonjera. Imala je dete. Jeste, ja sam je primio sa detetom koje je imalo godinu, dve dana. Bila je razvedena i došla je u Maxi u Bombonjeru na oglas i ja sam je primio za radnika. Od samog početka isticala se svojim vrednim radom i odgovornošću. I kakva je ona bila ovako kao osoba? Bila je, znači, poslušna, radila je to. Mislim, tu nije mnogo bilo nešto ni posla u goru kafić, to je kafić, tako da je sve bilo u redu. Biljana je bila posvećena svojim obavezama i nije ni sanjala da će upravo ovde upoznati jednog čoveka koji će svojim zrelim šarmom naći put do njenog srca. Biljana Mijatović radila je kao konobarica u kafiću Bombonjera. Jednog dana upoznala se sa čovekom koji je često dolazio u ovaj kafić sa svojim prijateljima. Baš smo se poznavali, dugo vremena smo družili se, dolazio ovde, dolazio u sve kafiće. Ja sam bio i kući kod njega kad je dobio unuka, tako da ja sve njemu ne bilo, mogu da kažem. Vaš račun 5600. 6000 za tebe. Hvala. Lepo izgledaš. Hvala. Kako zoveš? Biljan. Mogu dobiti broj telefona? A ne, ja nisam takva devojka. Nadam se da ćemo se videti, ja često dolazim ovde. Radeći u jednom takvom kafeu, upoznaje i lokalnog veleposednika koji je iz jednog okolnog sela, važi za jako imućnog čoveka, čoveka koji jednostavno je kavaljer u svakom pogledu. Čašćava je, znači, velikim bakšišem. Ime ovog čoveka je Siniša Radovančev. Sasvim jedan normalan čovek, ja sam ga prihvatio, to, što se kaže, nije to novo prijateljstvo, ali obzirom da smo se znali dugo vremena, ali sad smo postali bliži od kako se on preselio u Panče. Siniša je rođen 1967. godine u Ilandži kod Alibunara. U selu Ilandža Siniša je bio jedan od najbogatijih, ako ne i najbogatiji, posjedovao je na hiljade hektara, posjedovao je farmu krava, raspolagao je svojom mehanizacijom. Sa sinom ima farmu krava koje daju mleko, znači radi dosta zemlje i tako. Finansijski je stajao odlično. Finansijski je stajao ranije dobro, ali ovde niko nikad ne stoji dugo dobro. Sve, to su uvek promenljive kategorije. Posle razvoda braka, mnogo vremena je provodio u Pančevu, družeći se sa svojim poslovnim prijateljima, a farmu u Ilandži poverio je svom sinu. Sam dolazio i u Bombonjeru i ovde, u ovaj lokal kod vas. A obično to je neko naše zajedničko društvo. Jedno 5-6 nas koji smo se družili uvek kad se vidimo. Ako se najdemo u kafiću, mi sedemo da popijemo obavezno.
Nije prošlo mnogo vremena, a Biljana ga je privukla svojom nesvakidašnjom lepotom i atraktivnim izgledom. Te upoznala drugog muža? Pa kod mene isto u Bombonjeru, zato što je taj moj gost je dolazio ovdje u Zanzibar i dolazio je gori. U to vreme sam ja držao dva kafića, dva Bombonjere i on je bio moj gost. I gore je dolazio i tako je upoznat. Ali nije u startu upoznat, to je tek posle 7-8 godina bilo. Nije bilo ono ljubav na prvi pogled, nego je upoznavao vremenom. Pa, kažem, ona je radila 7-8 godina kod mene, ja sam prodao kafić u Maksiju i ona je u tom trenutku radila tamo, sadašnji gazda je prihvatio kao dobrog radnika i ona je ostala tamo da radi. I tamo je upoznala ovaj Sinišu. Jesi ovdje rođen u Pančevu? Da, ali je moja porodica iz Crne Gore. Ja sam iz Ilandže, imam farmu krava, porodicu, kuću, mada se uskoro razvodim. Ja sam razvedena, već dosta dugo od srednje škole, imam ćerku 2005. godište. A ko je lepa, ko ti prava je lepotica? Do koliko radiš? To ćeš mi dopustiti da to vezem do kuće nekada? Pa ne znam, vidjet ćemo. Dobro, razmislim. Siniša je bio veoma široke ruke. On je znao u kafiću da potroši do 1000 evra za jedno veče. To je jednostavno mestima kako je Pančevo i neka druga mesta, a boga mi i veliki grad, stavlja reputaciju i statusni simbol, statusnu definiciju određenog čoveka. Govori sve o njemu. Malo je ljudi koji mogu u ovoj zemlji da troše po 1000 evra za noć. Bio je kavaljer. Umeo da plati taksi, umeo Biljanu da otprati do kuće. I Biljana se tu zainteresovala i prihvatila Sinišu na udvaranje. Siniša je ostavljao utisak čoveka koji je u stanju da reši svaki problem, koji se ne boji da životu pogleda u oči. Ono što je Biljanu i Sinišu spajalo, bili su nesrećni brakovi koji su imali. Siniša je također imao nesrećni brak. Čak ne jedan, već dva, i između njih se rodila simpatija. Iako je razlika u godinama između njih dvoje bila velika, Biljana je smatrala da je Siniša idealna osoba za nju. On je pričao o njoj, s obzirom da ste ga poznavali. On je čovjek koji se zaljubio u Biljanu, zbog nje je ostavio ženu i nastavio da živi sa njom. To je sve, mislim, praktično. Nema tu šta, mislim, ipak za tako nešto u ovim godinama u kojima on sada opredeliti se da tako nešto uradiš, ipak znači da iza toga stoje neke emocije. Biljana je svojim prijateljicama uvek govorila: Siniša je dobar prema meni. Molim vas, biti dobar prema jednoj ženi, šta to znaš? Da li on joj kupovao cveće, da li on joj kupovao poklone, da li su oni odlazili zajedno na letovanja, da li se njegova dobrota završavala na tim poklonima ili je između njih postojala neka dublja veza, neko razumevanje koje postoji samo između dva napaćena ljudska bića. Biljanina ćerka nije lako prihvatila pojavu novog muškarca u njenom životu. One su bile više kao sestre, nego kao majka i ćerka. Stalno su išle zajedno, družile su se. Biljana je bila svom detetu najbolja drugarica. Mama, da li ti voliš tog čika Sinišu? Da. A zašto? Zato što je mnogo dobar prema meni. A hoćeš li da se udaš za njega? Još uvijek ne znam, ali ako mi bude zaprosio, prvo će mu pitati tebe, pa će možda da vidim. Naravno. Kad je Sinišin razvod bio okončan, Biljana mu je predložila da se preseli kod nje. Da li se slažeš da čeka Siniša dođe da živi sa nama? Pa može, ali pod uslovom da bude dobar prema tebi. Naravno da će biti dobar, vi ste moje princeze. Siniša je baš vodio računa o njoj i ona njega volila. I ona njega i voli. Čerki Biljane. Jeste. Ali tada još niko nije ni naslućivao da ova ljubavna priča
neće imati happy end. Biljana Mijatović i Siniša Radovančev, nakon godinu dana svoje ljubavne veze, počeli su da žive zajedno u njenom stanu. Odlazili su zajedno na sva društvena događanja i delovali su kao skladan par. Ali pažnja koju je njegova supruga privlačila svojim atraktivnim izgledom počela je kod Siniše da izaziva ljubomor. Hoću da prestaneš da radiš u tom kafiću, ne mogu da podnesem da te svako štipka i pipka. Nije tu takav kafić, tu izlaze fini ljudi, znaš i sam. Ja sam biznisen, zarađujem dosta i ne mora žena da radi. Pa kada ti ne bi toliko para trošio po kafanama, ja možda ne bi imala ni povde da radim. Šta znači, sad su problem moje pare? Pa nisu problem pare, nego to što toliko piješ. Pretvaraš se u alkoholičara. A ti se pretvaraš u sve veću kučku. Pa prekini više! Prekini ti bre! Izađi napolje iz moje kući! Dobro. Oboje su bili temperamentni i često su se svađali i mirili. Bilo je izvesnih indicija da su se oni ponekad povremeno znali i da posvađaju. Njihove komšije su se ponekad žalile na glasne svađe, ali se Biljana izvinjavala. Biljana uvek bila prijatna prema svima. Izvinjavala se komšiluku i to rečima: mi se posvađamo, potučemo, ali se posle i pomirimo. A mislite da nije možda ljubomora uticala na sve to, rekla kazala? Znate kako malo mesto i svašta ljudi iskonstruišu. I dođe nekada do takvih situacija gde ljudi koji su zlobni naprave taj kuršlus između dvoje ljudi koji se slažu. Pa lako je napraviti ljubomor, ali mislim da Siniša nije bio u tim godinama da naseda na priče, niti je Bilja bila žena koja bi sebi dozvolila neku grešku u toj vezi. Pogotovo vezano za elemente ljubomore. Za dnevni list Blic Biljanina rođaka je izjavila: bilo je dana kad mi se žalila da je mrtav pijan dolazio kući i da ju je vređao i ponižavao. Ali nikada mi do tada nije rekla da ju je udario, nego samo da su se posvađali i razišli. Posle nekoliko dana, opet bi se pomirila s njim i on je onda neko vreme bio miran. Ali je uvek nastavljao sa maltretiranjem kada dođe kući pijan. Nažalost, Biljana nije bila svesna toga da sa Sinišom svađe i tuče završavaju daleko ozbiljnije. Ona nije shvatila da to ne funkcioniše tako. Zašto ovo kažem? Zato što je Siniša već bio osuđivan za tešku telesnu povredu, zato što je Siniša nosio nanogicu. Inače, Siniša dok se bavio, odnosno baveći se svojim poslovima oko zemlje, pošto je zakupio neke zemljoradničke zadruge, ima par hiljada hektara zemlje, ima vozni park kamiona, traktora i ko zna kakve sve mehanizacije. Znači, kada se to sve stavi na papir, to je velika cifra i u materijalu, i u zemlji, i u novcu, dolazi u sukob sa jednom određenom grupom ljudi. Pošto čovek koji se bavi takvim gazdinskim poslovima osjeća se kao veliki bos. Stavlja sebi za pravo da to jednostavno problematiku koju ima sa određenim ljudima oko zakupa te zemlje reši na taj način što će platiti određene ljude i naručuje njihovo batinjenje. Imao neko kao nasilničko ponašanje, što su mu bili neki ljudi dolazili, nemam pojma, tamo nisu hteli da mu vrate novac ili nemam pojma, on se bavio poljoprivredom i tako. On je imao puno zemlje za obradu, mnogo hektara, ne znam stvarno, ali puno. Jedan od bogatih ljudi tamo u Ivaču. I onda nisu hteli da mu plate, pa je on valjda neki ispred malo više istukao, pa je zbog toga kao nasilničko ponašanje. Oni su dobro prebijeni, dobili su teške telesne povrede, a on je zbog toga imao jedno duže suđenje i dobija nanogicu. On odlazi do lokalnog kafeja Zanzibar, tamo se viđa sa svojim društvom, viđa se sa uticajnim ljudima, viđa se sa sudijama,
viđa se sa ljudima iz pravosuđa. Znači, lice koje je osuđeno za nanošenje teških telesnih povreda, boravi u kafani, pijanči, odlazi kod kuće i maltretira svoju suprugu. U godini kada je donesen zakon, strogi zakon protiv nasilja u porodici. Čak i ona koja je žrtva svega toga, saučestvuje u tome. Umesto samo da je prijavila, znate šta, ja imam problema, tuče me muž. On je već osuđen za nasilje. Istog odmah vode u zatvor izdržavanje kazne. Ona jednostavno ćuti, toleriše njegovo ponašanje, samim tim saučestvuje u svom problemu. Čak i njene rođake, koje kažu da su znale da Siniša pravi problem tako što je maltretira pa i tuče, ne preduzimaju ništa. Znači, ne radi se tu o nekom dečku, tinejdžeru, o nekom momčiću, pa sada oni se maze, vole, pa se mire. Ovde se radi o lokalnom seoskom kapovu. Iako se u okruženju za Sinišu pričalo da je milioner, on je imao velike dugove i probleme. Ispostavilo se da je Siniša zadužen, da Siniša ima velike kredite i da je to sve u stvari najverovatnije tuđa imovina da koju on samo uzeo u zakup. Samo znam da je imao neke probleme i to velike, tamo finansijske, znači firmu, tu je imao velike probleme, to znam, baš velike probleme. A šta, sve ne znam, nisam ulazio u detalje. Da li je tu nastupilo otrežnjenje kod Biljane? Da li je tu nastupilo razočarenje kod Biljane? Da li je njen san o multimilioneru počeo da bledi u susretu sa realnošću? Da li je Biljana poželjela da se vrati svom bivšem dečku? Mi to nikada nećemo saznati. Molim vas, postavlja se pitanje zašto je ona tog dečka ostavila kada je on ostavio svoju ženu i dvoje dece. Šta je to u njenoj glavi nju navelo na jedan takav postupak? Da li su to bili milioni, kamioni, farme, krave, mehanizacija ili je to bila velika Sinišina ljubav prema njoj? Nakon godinu dana veze sa Sinišom, Biljana je ostala u drugom stanju. Evo, mi je delovalo da su oni srećan par? Kad su zajedno, jesu. No, delovalo mi je da su sretni i zadovoljni. Znači, pogotovo što je ona ostala trudna i tako, želeli da imaju dete i znam da je odmah nosila žensko dete što je obožavala i tako. Siniša je bio srećan i pomagao je svojoj nevenčanoj supruzi na svaki mogući način. Biljana se vrlo često hvalila svojim prijateljicama da je Siniša u svemu pomaže. Kao trudnici je uvek izlazio u susret, uvek je bio pri ruci, uvek je pomagao i Biljana je bila veoma zadovoljna. Biljanina ćerka iz prvog braka se naročito radovala što će dobiti sestru ili brata. 1. novembra 2017. Biljana se porodila i na svet donela još jednu devojčicu. Ne liči baš mnogo na mene. Ne liči ni na mene, liči na sebe. Bitno je da je naš mali anđel konačno stigao. Po povratku iz porodilišta, Biljana je uživala u prvim danima svoje bebe. Starija ćerka joj je mnogo pomagala i obe su bile veoma srećne. Mama, nemaš pojma koliko sam srećna. Imam sestru koja je samo moja i puno je volim. Siniša je tih dana često bio odsutan i provodio je sve više vremena u kafani. Da li mu je smetalo što Biljana previše pažnje poklanja bebi ili se u njegovoj duši skrivalo nešto što ga je sve dublje guralo u ponor alkoholizma? Novembar 2017. godine. Toga dana bio je Biljanin 30. rođendan. U stanu u Savskoj 10 okupili su se njeni najdraži, bio je tu i njen otac Milovan, koji se posebno radovao što njegova ćerka konačno ima normalnu porodicu.
Mama, ajmo da pevamo Divan dan. Gde? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj majmi rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Da si diva i brava i da slušaš muža. Ajde se da sečemo tortu. Ajde. Čero, ja sam na nekoj dijeti, ako možeš to tanje. Ne brini, taste, ićemo zajedno na prsanje. Vidiš i moj bojler, stomak. Skinut ćemo sve. Ajde, ne da se šegačeš sa tatom. Tata, daj mi tanje. Evo će. Prvom patu. Okay. Gde ste vas dvojica u vašim godinama za trčanje? Super je torta. Ja bi se trebao da krenem na posao. Zete. Pa dobro, ako moraš već, šta će? Čujemo se, vidimo se, čero. Nema problema. Ćao. Moram te trenu. Vidimo se kao šija. Ćao. Bravo. Bravo, zlato. Ljubavi, ja moram sebe da idem. Gde? Pa moram, imam neki sastav. Pa gde će me sad ne zamerite. Ti idete sad na ženi rođene. Ne zamerite. Najinteresantnije, ženi ti rođene. Biljana je bila veoma raspoložena. Njen otac je bio prisutan na proslavi rođendana. Siniša je bio prisutan, ali je posle sat ili dva vremena morao da ode nekim poslom i Biljana je zbog toga bila veoma razočarana i čak se naljutila. Izvini, stvarno. Zna ništa, ako se žuli. Mislim, malo je glupo, iskreno. Glupo je, možda se stvarno žuli. Ne znam šta mu je danas, mi se lepo slažemo i baš je bio dobar sa mnom kad sam bila trudna. Jeste, baš dobro, trebalo ti pomoći to. Da, baš mi dosta mi je pomoći, baš je bilo. Svedoci koji su bili u kafani i koji su ga videli, kažu da on jednostavno otišao u kafanu i krenuo da pije čak. Siniša je već neko vreme imao problem sa alkoholom, koji je sve više i više dominirao njegovom svakodnevnicom. Znači, tamo se napija, taj ko neko kontroliše nanogicu, ako je stvarno nosio nanogicu, morao je da vidi da se on ne nalazi u stanu i da nije prijavljen njegov izlazak. A ako je prijavljen, zbog čega je prijavljen? I gde je on to? Da li je u hitnoj pomoći? Da li je u urgentnom centru? Da li je na operacionom stolu? Ili u kafani? Posle pijenke, koja je trajala nekoliko sati, on se vraća u kuću, počinje svađu sa nesrećnom Biljanom, koja umesto odmah da uzde telefon i prijavi ludaka za nasilje u porodici, ulazi u diskusiju s njim, u raspravu. Znači, to je taj sastanak sa flašom? Ne znam o čemu pričaš. Kako si mogao to da uradiš? Danas mi je rođendan, a ti izlaziš, ideš u kafanu i piješ. Ne mogu da verujem da si takav, bitnija ti je kafana od mene. Da, ali kad čuješ u kafani svašta o svojoj ženi, mora da popiješ. Siniša se sukobljava sa Biljanom, koja je dotle već naravno postigla kritičnu temperaturu, kritičan pritisak i eksplodirala je. Šta je to ona njemu mogla da kaže što je njega dovela u takvo stanje da poželi da se sa njom konačno obračuna jednom za svagda? Jedino što je mogla da mu kaže jeste da to dete nije njegovo. A šta si to čuo? Baš bih voljela da znam. Čuo sam.
da se još viđaš s onim malim. I ti veruješ u te gluposti? Mama, Čika Siniša, nemojte da se svađate. Tišina tamo. Čuo sam da se viđaš sa njim i da dete nije moje. E pa kad si takav da znaš i da nije. Da nije. I da bi ga što više uvredila i povredila, kaže mu, pa znaš šta, starkiljo jedna, ti nisi i napravio moje dete. Molim. Čuti da ne bih tebe prvo zaklao. Naravno, po odlasku u policiju, Siniša je u svojoj izjavi odmah priznao da je ubio svoju nevenčanu ženu. Bio je pod dejstvom alkohola, to se videlo. Otreznio se, ali i prekasno. U principu, ja ne dajem izjave o predmetima koji su u toku, tako da i ovog prilikom neću dati nikakvu izjavu vezanu za to kao advokat, nego bih pre da kažem kao prijatelj da i za mene to bio jedan šok, posebno jer su oni 7-8 dana pre tog događaja bili kod mene kući na večeri i gde su planirali još dvoje dece. Pa dobro, da li planirate još koje dete? Naravno. Imaćemo barem još dvoje. Jak sam iznenađen. Šokiran, neverovatno. Jeste bili da ga posetite? Ja idem uredno da ga posećujem, otprilike jednom nedeljno, dva po nedeljno. Šta kažemo, krivo? Pa, hvala Bogu da mu je krivo, on je praktično bio prvih nekoliko dana potpuno izgubio. Van sebe. Ali polako vreme, što se kaže, vreme leči sve. Nasilje nad ženama odnelo je svoju 28. žrtvu 2017. godine. Vi ste dugo godina advokat. Poznati advokat, šta se dešava sa ljudima? Zašto se ubijaju u 21. veku? Kako vi to kategorišete uopšte, taj um, to stanje uopšte u društvu, uopšte vam je recite? Pa definitivno ovo su sve tragovi ratova oko nas. Mnogo ljudi učestvovalo u tim ratovima se videlo da život ne vredi mnogo i ljudi se lako opredeljuju da napravo ovako nešto. Setite se, ja kažem, u vreme stare Jugoslavije bilo je 7-8 ubistava na celoj teritoriji Jugoslavije, a sad vidite, jedan grad ima toliko godišnje. Pa i na 2-3 dana. I na 2-3 dana, što se kaže, da se računa. Tako da nema nekog, što se kaže, pametnog zaključka vezano za to. Ali ste mi, smatrate da je ovaj zakon koji je donešen, koji su doneli od juna, od prošle godine, u korist žena,
mislim, uopšte u korist, u svakom slučaju, osoba koje su slabiji pol. Smatrate da tu ima efekta? Ja do sada to nisam video i smatram da se više zloupotrebljava nego što ima neki efekat. Bilo kako, praktično, ne znam, mislim čak da sredstva komunikacija i mediji popularišu praktično na taj način, pišući puno o tome, da popularišu praktično i načine izvođenja određenih krivičnih dela, načine kako da se izvuče iz određenih krivičnih dela, a i daju i načine kako da se prijavljuju ta dela i pomažu da neko koji nije kriv bude osuđen. Šta je bio motiv ovog monstruoznog zločina? Alkohol. Alkohol je pokrenuo u Siniši sumnju da se to novorođenče nije rodilo onako kako je on zamišljao, da to nije njegovo dete. On je isprovocirao Biljanu. Biljana, onako dugačkog jezika, jezična žena, je njemu to potvrdila. Da li ona to stvarno mislila, da li to nije mislila, mi to više ne znamo. Uglavnom, on je nošen ljubomorom, izvršio taj krvavi zločin. I, nažalost, propustio da ubije i samoga sebe. I takvi ljudi, takvi zločinci ne zaslužuju da žive. Obično se uverim u neke druge stvari kad dođem sa sagovornikom, kad razgovaram. Obično, vi znate kako novine pišu ovo, pišu ono. Interesuje me priča, da li je tačna priča da je ona rekla njemu da to nije njegova ćerka? To bi već ušlo u praktično deo njegove odbrane, ja ne bi da to još, do toga još nismo došli, zakazano je narednih nekoliko dana će dati iskaz, pa će moguće biti pomenuti tako nešto, ali ja to za sada ne znam. Ranije se očinstvo utvrđivalo jednostavno upoređivanjem krvnih grupa. Danas postoji daleko ozbiljniji i sigurniji način da se utvrdi tačno očinstvo. Tako da je Siniša mogao jednostavno da uzme uzorak pljuvačke, da uzme neku cuclu ili nešto slično, neku benkicu, pelenicu i tako dalje, da to odnese na veštačenje i da bude načisto sa sobom da li je on zaista otac tog deteta ili nije. Međutim, Siniši to nije palo na pamet. Jer takvim ljudima ne pada na pamet da uvek postoji neka druga varijanta. I treća, i peta, i deseta varijanta. Oni znaju samo svoju varijantu. A njihova varijanta je vrlo često nasilna varijanta. A ta nasilna varijanta završava se na groblju, na sudu, u zatvoru. Još neka stvar ovde nedostaje u celoj ovoj priči. A možda će kasnije da ispliva kao kockica mozaika koji će biti sklopljen. Ne bi me iznenadilo da i za ovo krivično delo dobije najmanju kaznu, to jest 5 godina. Da bude suđen po članu 113, gde je predviđena kazna od 5 do 15 godina za ovaj vid ubistva. A sad, šta se dešava sa decom i jednom čerkom i drugom? Ova čerka jedna ima koliko, 12 godina? Jeste, to je Biljanina čerka. To je Biljanina čerka. Jeste. A ova zajednička čerka, ona ima, ona je mala godina? Ma ona je mala, nema nekoliko mjeseci, ona je imala 20-ak dana kada se ovo desilo, koliko se ja sećam. A znate gde je sada, kome je pripala? Mislim da se Sinišin interesuje da deca dođu kod njega. On ima porodicu, ima svoje dvoje dece i jednostavno Biljanina ćerka je dosta vezana sa Sinišom bila. A i ovo malo ovo dete jednostavno mora praktično da ima porodicu. I misli da će se porodica Sinišina potruditi oko toga. Jadna je ta beba koja je već sa 3 nedelje ostala bez majke. Jadna je ta devojčica koja je bila svedok tog krvavog zločina. Ma šta se o njemu pričalo u Pančevu i u okolini, to ne može da bude dobar čovjek. To je jako, jako zao čovjek. Jer ako je mogao da se zaustavi u momentu kad je video Biljaninu ćerku, mogao je da se zaustavi i u momentu kad je video Biljanu. On je tačno znao koga je hteo da ubije, on je tačno znao zbog čega želi da ubije. To govori o umišljaju. Da li je on otišao u kafanu da se namerno napije, da bi onda odglumio neuračunljivost, to će sud da utvrdi. Jer učinilac koji sam sebe dovede u neuračunljivo stanje i u tom neuračunljivom stanju izvrši krivično delo, ipak odgovara kao da je bio računljiv. Tako je bilo nekad, ne znam, vidjet ćemo sad. Pa ja, Siniša će doći, Siniša će se
završiti suđenje, bit će on tu ponovo među nama. Da. Dobit će kaznu, služit će tu kaznu, nema tu šta. On mora da odgovara za ono što je uradi. A moj posao je da iznesemo sve okolnosti koje su njemu korist, pa sud će odlučiti o tome. Znači, postavlja se pitanje da je ovde svako radio svoj deo posla. Da li bi ova nesrećna žena bila živa? Naravno, da bi bila. Jer lice je bilo zrelo svojim ponašanjem da ode u zatvoreni deo zavoda i da tamo izdržava kaznu koja mu je bila propisana od strane suda. Zašto nije došlo do toga? To bi neko trebao da objasni, počev od ljudi koji su vršili elektronski nadzor nad njim. Tako da, mislim, možda je sve ovo Zanzibar, a mi nismo ni svesni da živimo u Zanzibaru. Jer očigledno iz nekog Zanzibara sve to i potiče. Poruka za kraj. Mladim ženama treba objasniti da su stariji muškarci vrlo nezgodni za manipulaciju, iako izgleda baš suprotno. Izgleda da su stariji muškarci lak plen, da se starijim muškarcima lako manipuliš. Ali istina je sasvim drugačija. Starijim muškarcima vi ne možete manipulisati. Oni su već namazani svim mastima. Taj eurokrem koji ste vi spremili da njih namažete, njima je već odavno poznat. Poruka koju bi uputio svima koji gledaju ovu emisiju. Nemojte da budete frigidni prema dešavanjima u komšiluku. Neka vas mrze komšije što ćete prijaviti određeni slučaj policiji. Vi da ste kao savesne komšije prijavili da se nešto dešava, da se čuju jauci, svađe, lomljavina u njihovom stanu, Biljana bi sada bila živa. Zapitajte se malo o vašoj savesti, dragi komšije. Nemojte prijavljivati svoje komšije za neke gluposti, ali za nasilje u porodici obavezno prijavite svakog, pa makar vam to bio i rod najrođeniji. Po čemu ćete pamtiti, Biljana? S obzirom da ste znali 10 godina. Kao velikog druga i prijatelja. Mislim, htjela je svakom da pomogne, pa kad ubije. Pa dobro, da li planirate još koje dete? Naravno. Imaćemo barem još dvoje. Biljana je sahranjena na Pančevačkom pravoslavnom groblju. Oni koji su je voleli nikad više neće videti njen prelepi osmeh. Jedan otac je ostao bez svoje kćeri, jedan brat bez svoje sestre, a dve devojčice bez svoje majke. I sve to zbog ljubomore, izazvane alkoholizmom. Tako da je ova pouka za sve nas da svoje poruke svedemo na minimum, kako sutra ne bismo postali zločinci i uništili živote svojih bližnjih. U programu koji ste gledali prikazani su istiniti slučajevi. Svi osumnjičeni su nevini dok se ne dokaže njihova krivica u skladu sa zakonom.